Da, sad gledamo kadrove. Jer uvek stojim iz onog da i lepota i svežina žene nikako ne može se videti na njoj, ona dolazi iz nje, ali nikako u ovim kolačima. Baba Rum je jeo Buda, evo koji se sada vidi u kadru. Baba Rum je njegov omiljen kolač koji košta 35 centi. On dođe puta 5. Dakle, za 100 maraka dobijete nekih, koliko, 20-ak lira. Tako, a stvarno je užasno skupo, a kolačić je jako malo. Da, ovo je jedan lep trg, dakle malo smo šetali taj dan, taj drugi dan. Imaju zanimljive autobuse, evo sada ih vidite u kadru, sa, kako mi to kažemo, kljunovima napred, vrlo su simpatični. Ovo je još jedan kadar, isto te poslastičarnice gde smo seli, mada smo sedeli u poslastičarnici svaki dan. Vrlo često. Na Natašino izrečito. Jeste. Zahtevanje. Insistiranje. Dobro, ovde malo gledamo garderobu. Isto su skupe najobičnije pamučne majice, su im po 50, 60, 70 maraka. Da, tu su ove naočare. Evo, možemo da. I moram da kažem ono što, evo sad ovde ne vidim, a bilo je pre tog snimka, ja sam da smo mi zaigrali uz ove zvuke harmonike, na što se harmonikaš oduševio, što je cijela ekipa igrala i onako bio nam zahvalan. Evo ovde, Nataša, šta tu piješ? Pa pijem jednu, simpatičnu kiselu vodu. Tako je. To su nas takođe častili Maltežani. Pitanje da li bih poručila tu kiselu vodu ovako, mislim, u normalnim okolnostima. Ovo je predivan restoran gde smo obedovali se. Ja sam molila bih sada, ako može tonski da se čuje kako mi komentarišemo ono što jedemo, naročito Natašu, ovo je Natašin omiljeni deo, a to su torte. Evo gde je završila... Ali nemoj više pomagaš. Ova ta ptica je pukla jadna, nema joj spasa. Što je s tobom, Budo? Što ti nećeš da jedeš taj biftek? Pa niko našao poslije. Nije baš neko meso, ne? Šta vi jedete? Ništa, nešto sasvim dijetalno. A ovo uopšte nema kalorija. Ovo je parmezan. Parmezan, kečap, torteline, mislim, to je, drage dame, slobodno možete svaki dan po 4 puta i onda još plus ovu Natašinu torticu da vidite liniju. Plus tu i božanke. A šta stiliste jede, vidim? Salatu. Ja moram da kažem da ste evo ekskluzivno na televiziji Jesenjin videli Natašu golih nogu. Znaš, mogu ti kažem, publika ovako komentariše. Nikako Natašu da vidimo u nekoj mini suknji. Ili je u dugačkoj haljini ili je u pantalonama. A kao što vidite, njenim nogama ne fali ništa. Ali ja sam to, pošto sam videla da moje noge zaista izazivaju pažnju, onda sam odlučila da ih što duže sakrijem, da ih otkrijem možda na sledećoj ploči, ako mi Mladen dozvoli. On kaže, ne, Mila, čuvaj svoje noge. To tek na 4., 5. albumu, onda može, Mili